Bole me kurac. Krivo mi je, brate, jebote. Ne, nego pravi se, brate, sam je opet voliran, bre, maksimalno sam se dao, bre, jebote. Jebote, maksimalno se trudi, maksimalno sve, brate, mili. Pričaš, viš da ona iznese za crne, kad nema kud, ona kao ti si meni rekao, viš da je glupava. Viš da je glupava. Nije ona loša, volite, sve to stoja, je glupava. Ona podlegne pod komentarima. Naravno, sad Irma skočiti, Pera, Žika, Mika, ko te negotivi da, aha, evo ga. Šta je s Miljanom, bok te jeba u pičku? Sine, ali si zakuvo jebote, video haos. Haos kod komentatora. Svi se sekiraju za tvoj život više da, nego ti. Svima. Ona sa svima kako na cigaru tako u lapredanje. A glupava, jadna, šta će? Ajde, bre. I onda ja, ispada da ja nju, da sam ja nju ukrotio, da ja njoj branim, da sam ja... Šta ja? Ja najbolje ti želim, ja da je puštim. Znaš šta bi ona laprdala sve? A sve zanima, sve njih zanima, naš odnos zanima je šta je to, znaš? Oće, ne mogu sa mnom, pa će od nje da izvuku sve. I znano i neznano. Da. A onda kad ustane, učuti. Vidi, druže, normalnog čovjeka treba bole me kurac, da li ćete biti u vezi ili raskinuti. Što rekao sam jednom šta sam mislio, da niste jedno za drugo. Vi hoćete, al vam srećno vam bilo, bole me kurac. Jel tebi dobro? Meni još bolja. Jesi ti njoj dobar? Meni još bolji. Bole me kurac. I ti ne laprodaj njoj nasamo šta... Ma ništa više nego... Ma reče više neću reći. Ni te budi, ni ne interesuje me. Ne interesuje me. Ej, šta vi dočekate da vaše probleme rešavate za crnim stolom, da vam za drugari rešavaju ljubavne probleme? Ja ne. Kao da raskinem s njim. Pa raskini ako se tebe raskida, a ne zbog komentatora jebate. Da, lijepo kažeš, ne mogu više, čao. Da ti sad nju sputavaš u nekim lepim stvarima, ne, nego jebi ga, ako je voliš u vezu, da, nemoj komentari, to ne treba nam to, imamo, ako već imamo ljubav, šta nas boli kurac za ovog onog, pusti u pičku materinu. Daj ti možda se odbraniš, ti znaš, imaš to, tvoje oružje i to, ali ona nije neki govornik da može, njoj u svakoj drugoj svađi će joj neko pomenuti Bujanovac, ovo, ono. Mene to ne pogađa me ništa, razumeš? Ali nemoj praviti određene priče, praviš sranja sama sebi. Pa probao sam da ju objasnim. I onda iz svega toga ispadam da sam ja folirant i lažov, a ona kad čuje to, sa tim će da, mišljenim da se poistoveti, da je to mišljenje, razumeš? Pa razumem, na nju utiču. Da, a ona tačno ima šta bi šta prija. Ne razume. Pa ne, ja mogu, brate. Ajde, bre. Ko narod njega može da čuje?